Sa ome Game Note, a danas ćemo posle nekog dužeg vremena da izbacimo neki klip. Znači ljudi, prije svega o čemu se radi? Radi se o tome da... moram sam napraviti kratku pauzu, radi se o tome da mi danas radimo moj room tour i setup tour. Znači evo ovdje ulazite u moju sobu. Tu je prekidač, naravno, svetlo, sad ću da imam. Ne vidite svetlo obično. Onda ovdje imamo moj ormar, ovdje nered, ne morate to da gledate, nešto drugo idemo. Tu je bratov ormar, ali ne zadugo zato što se on iseljava. Ovo je od vrata rupa, jer kad mi otvaramo vrata, mi sve tučemo tu i okrenjuje se zid. Pa ćemo morati sada farbamo. Sada, evo vidite ovu rupu, da nije te rupe, ne bi bilo ni mene, zato što nemam, ne bi imao, čekaj, fokus, ajde fokus, neće fokus, nema veze. Znači da nije te rupe ne bi ni mene bilo, zato što vidite tu ide internet kabel, pa gore preko toga i evo ga ovdje i onda u kompjuter. Znači tu je moj krevet, ćebe kad je hladno, ćebe kad je vruće. Tu je neki nevažan kofer. Evo ga moj tu krevet, kao što sam rekao. Mali jastuk, veliki jastuk, jastuk pod ruku. Znači ovdje isto jedna stolica koja mi ne treba, onako samo stoji bez veze tu. Onda tu je lavor sa odelom. Onda imamo neka zavesa, mnogo je ružna, nemojte da gledate to. Prozor. Wow, kako lijepo je. Smiley. Ne znam kako možete da vidite. Smiley, ali naučeno mi je baš zbog, kako se kaže, zbog kompjutera i toga. Sada idemo na moj mini studio, da kažem, nazovimo tako. Znači, moj, kako se kaže, ventilator ili takozvana, da kažem, nisam vam ugradio klimu. Ovdje iza ne bi džabe trošio pare, mislim, nije mi ni padalo na pamet da uradim klimu, nego da ne bi, neka mi ga tu, da, čekajte samo sekund, kad mi je vruće, da me hladi. Sada idemo, bacamo se na kompjuter. Tu je Red Dragon tastatura. Sad čekajte sam da uhvatimo fokus. Evo, tu je Red Dragon tastatura, ne znam kako se zove, ukucate samo Red Dragon 2 in 1 i onda će vam izaći ova tastatura. Ne znam tačno ime, ali nemojte ništa kucati, ostavit ću vam u linku najvjerovatnije. Evo, imamo ovdje SL, FN, SL i opa. FN, SL i opa. FN, SL i opa. To je to. Miš mi se posebno sviđa zato što je dizajn je baš brutalan. Evo ovdje svijetli i ovdje. Dole je metalno kao što vidite. Znači ne trebaju baterije. Nije bežičan baš zbog toga zato što da mi ne bi trebale baterije svaki dan. Tu su gaming headset slušalice, nisu nešto posebno. Slušalice sa mikrofonom, evo malo više o njima kako gledaju. Slušalice sa mikrofonom, znači ništa posebno. Obične gaming headset slušalice. Znači ovu tastaturu pade mi stalak. Ovu tastaturu sam platio 2500 i samo mi mišem, mislim, to je bilo u boksu zajedno. Onda slušalice sam platio 1500. Da, 1500. Tako da ništa posebno, nisu velike, mislim, ne mogu reći da nisu velike pare, ali dobro vredi. Onda tu imamo jedan stalak, kada snimamo facecam. Onda imamo iza jednu lampu. Da vidimo lampu, gdje si lampu? Lampa trenutno nije uključena, da, trenutno nije uključena. I evo je, sad ćemo ovako da stavimo ovdje, to, idemo sada da radi, pam, radi, to mi je kad je onako malo
lakše osvjetljenje, malo slabije osvjetljenje, pa onda da uključim. Ovdje su neke kutija od kompjutera i kutija od bazena. To mi uopšte nije potrebno ovdje, ali ajde. Ovdje je produžni, pitate se zašto produžni, zašto mi nije dole. Zato što kada stavim lupo sad, ovo je vidite. Vidite gdje mi kabel prolazi, bukvalno preko nogu i noga. Preko nogu mi prolazi i onda ovdje, tako da ako bi ga stavio ovdje dole, onda ne bi mogao da uhvati, nego bi morao da nekako iskombinuje nešto drugo. Ali, da ne dužimo, zašto mi, evo do kompjutera smo došli, zašto mi kompjuter ne dođe, zašto mi se kompjuter ne nalazi dole, nego se nalazi skroz gore. To se ja pitam. Zašto ga nisam preneo. Sada, kad bi mi se kompjuter nalazio dole, pošto vidite da ima ovdje sa strane ček da vidim, ako vidite. Vidite. Ima hladnjak i on bi bio skroz za zid i onda brzo bi se pregrijavao i onda može i da rikne. Neki slabiji kompjuter. Ali ja ga držim dole, ali ga sad trenutno, pošto mi je tek stigao, nisam ga preneo, pa onda sam se malo zeznuo. Znači ljudi, tu imamo i LG monitor, LG G Profesional, ja mislim, ne znam tako se nešto zove monitor, Full HD monitor. Ako hoćete za gaming, ne trebam ništa više, pogledajte, bukvalno je brutalan. Onda tu se nalazi, da vidimo, specifikacije za kompjuter, sam trenutak, postavim slušalice, specifikacije za kompjutere, imamo ovdje jedinu igricu iz Epic Games launchera Fortnite. Memorija 500, to je, da kažem 500, zaokružujem, 1000 ću reći. Znači 500 na jednom gigabajta, ajde fokus. Čekaj, fokus. Šta mi je s fokusa, nemam pojma šta. Evo ga. Znači, evo vidite, slobodan prostor 398 GB, a ukupna veličina 465. I imam drugi slobodan prostor 398 od 465. Onda da vidimo sljedeće. Računa, ček, gdje se ono ide, brat? Ne. Nisam te uopšte tu da odem. Samo da vidimo, da nađem. Znači ljudi, veoma onako da kažem, kompjuter je veoma solidan, ne mogu da sada kažem ja da je on sad wow, brutalan kompjuter, svaka čast, brate, nego ne znam nija kako da nazovem, znači kompjuter je sasvim solidan. Če da uđem, evo ako ćemo ići. Ne. Pošto treba da se sada promeni. STM sistem. Sad ću da vidim. Ne može, znači sad ću vam ja reći ovako. Znači, procesor je Radeon ili Rodeon. Ne, procesor grafička je Radeon HD 7700. Procesor mi je Nvidia, najnoviji procesor, znači ostavit ću vam dole, kako se kaže, podešavanja, nije u podešavanja, nego moj monitor, moj kompjuter specifikacije. I ljudi, što vam kažem, zašto nije bilo dugo klipova, pa sad ću vam reći zašto. Zato što jest da sam rekao kad stigne kompjuter i sve to, da će biti klipova i sve. Ali ljudi, kamera koja treba da mi stigne nije podržavala ovaj kompjuter, bila je onako malo stara. I onda sam htjela da naručim novu. I pošto da bi bila brže, ne bi kočilo i to. Facecam kad bi snimao, pa sam naručio novu i kada ona stigne bacamo se na gameplay. Znači, to će, očekujte od kad krene škola, znači, mislim stiće ona pre, ali kažem, sigurno, znači kad krene škola svaki dan će izbacivati klip. Pitati se zašto? Zato što ljubam sad kad, jesam imamo više vremena, ali kad je škola nekako,
ne znam, imam više ideja za to, ono, mogu da snimam nešto ovako van kompjutera i to, da se vam zajebavamo i to. Pa kad stigne procesor, kad stigne kamera, znači odmah idemo na snimanje, bacamo se na snimanje. I ljudi, što da kažem, to bi bilo to. Ako vam se svidio ovaj klip i ako želite ovakvih još klipova ili da radimo neko otvaranje, unboxing ili nešto da naručimo preko interneta, znači javite se dole, ostavite obavezno like, share i subscribe i obavezno se, jeste rekao sam već, ali obavezno se pretplatite na kanal i ostavite dole u komentarima da li vam se svidio klip, šta bismo mogli nešto drugo da snimamo dok nam ne dođe kamera ili neke top 5, neku listu da snimamo. Znači do sljedećeg videa veliki pozdrav, a s vama je bio ko? Game Nord. Pozdrav ljudi svima.